Kada sam dobila veliku želju da za moj rođendan odem pod Ostrog, sama sam tad išla i sedela sam na platovu ispod Ostroga i sedela je baka, unuka i ćerka, znači njih 3 su sedele. Ćerka je imala paralizu neku, odnosno unuka je imala paralizu. Baka je sedela i molila se Svetom Vasiliju da joj pomogne. Ćerka je na sve to izgrdila baku, zašto se ona tu pred svima moli, plače i ostalo, i meni je to bilo tako teško da nisam mogla da slušam ćerka kako grdi majku zbog unuke. I ustala sam i otišla sam pod Ostrog i nekako sam, mislim kod Svetog Vasilija, i nekako sam tad možda dobila neku najveću želju da pomognem koliko god kome mogu i u čemu god mogu.